Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledaocima i dobro jutro tvojoj gošći u studiju. Mi smo čuli malo deo razgovora, lepa tema u studiju, ali pričamo i o drugim lepim temama i o aktivnostima veterinarske klinike u Pirotu. Kao što znate, životinje su te koje su nekako sastavni deo našeg života. Brigu o njima upravo vodi, to jest vode ekipe veterinarske klinike u Pirotu. Ovog jutra Dejan Živić, direktor veterinarske klinike, moj sagovornik. Direktore, dobro jutro. Dobro jutro. Dosta aktivnosti, ovaj period nekako dosta značajan, da čujemo šta je ono što se trenutno radi. Da, proliće i početak leta je period kada veterinarska klinika Pirot, a i sve veterinarske ustanove najviše rade. Mi trenutno vakcinišemo ovce i goveda protiv plavog jezika. Goveda smo vakcinisali u maju protiv nodularnog dermatita. Znači, reći je o virusnim bolestima koje se uglavnom prenose putem insekata. I vakcinacija treba da se završi dok ne naiđe najezda insekata, znači to je već početak leta i samo leto, znači uspeli smo da vakcinišemo, kažem, goveda protiv nodularnog dermatita. Sada treba da prođe mjesec dana da bi počeli vakcinaciju kod goveda protiv bolesti plavog jezika. Kod goveda smo već pri kraju te vakcinacije, uspešno smo odradili. Sada počinjemo vakcinaciju ovaca protiv bolesti isto plavog jezika. Nadam se da ćemo u toku juna i možda početkom jula završiti tu akciju da bi ovce stekle imunitet i da bile bezbedne što se tiče virusnih bolesti. Što se tiče koza, svinja? U maju smo vakcinisali malo svinje protiv klasične kuge svinja. To ćemo u toku leta i početkom jeseni. Nadam se da ćemo u toku leta vakcinisati i svinje protiv klasične kuge svinja. Nažalost, tu je pred nama u Rumuniji, Bugarskoj, Mađarskoj afrička kuga svinja. Te vakcine nema, niti će biti u narednom periodu, ali nadam se da ćemo biti spašeni od afričke svinjske kuge i da nećemo imati problema sa tom. Kose ćemo u toku leta raditi na jesen, pošto one se ne vakcinišu protiv bolesti plavog jezika, samo se vadi krv i koja se ispituje na brucelozu, to ćemo uraditi u septembru, znači posle godišnjih odmora. Jer u letnim mesecima, znači jul, avgust, jako je teško i vakcinisati, znači to su vakcine koje se čuvaju na hladnom, potrebno je hladan lanac da bi bila uspešna vakcinacija, tako da te vakcine gledamo da uradimo, te vakcinacije gledamo da uradimo dok ne iđu letne vrućine. A u ovci, rekao sam, koze se ne vakcinišu protiv bolesti plavog jezika, znači i nije potrebno toliko žuriti sa njima. Ono što je važno jeste da ste vi dosta osavremenili samu opremu što se tiče voznog parka, opreme. Kako ste zadovoljni tu i da li sve možete da stignete sa ovim što sada trenutno imate? Pa mi imamo negde oko 20 vozila, možda i preko 20 vozila. Znači, naš vozni park je dosta bogat, imamo dve lade njive zbog terena, znači imamo dosta nepristupačnih terena. Trenutno treba da idemo u gustušu, znači gore na pašnjake gde su goveda opuštene, gde je jako teško raditi vakcinaciju, znači potrebno su nam terenska vozila. Svaki godine obnavljamo vozni park, kupimo po jedan, dva auta. Na sreću, putevi u opštini su sve bolji i bolji, znači opština se trudi da popravi infrastrukturu i mnogi putevi su asfaltirani, ima možda još par sela gde je jako teško ići i gde molimo Boga da nas ne zovu, jer napravimo veću štetu nego korist. Putevi, na primjer, prema Sinjoglavi još uvijek je užasan, ali ide sve na bolje, nadam se da će doći na red i ta sela da dobiju dobre puteve, što nama jako pomaže. Što se tiče male prakse, tu smo se savremenili, znači sve moguće aparate koji su potrebni za jednu dobru kliniku imamo, znači počeo od ultrazvuka koji imamo već 10 godina, laboratorija nam je opremljena sa biohemijskim analizerom, analizerom za hematologiju, znači sve moguće operacije koje se radi u Nišu radimo i u Pirotu, imamo dva doktora za male životinje koji rade i pre
prepodne i popodne. Evo, upravo ste sada pomenuli male životinje. Koliko često imate preglede? Znamo da ste vi jedan od glavnih prijatelja, zapravo gazdi tih životinja, kuce, mace. Koliko često dolaze? Mogu da izrazim svoje zadovoljstvo kako su počeli da rade doktor Andrija i doktorka Ivana, da sve veći broj ljubimaca imamo u našem dvorištu i sve više intervencija imamo, tako da sam prezadovoljan što se tiče ambulante za male životinje. Napominjem da imamo ta dva sjajna doktora koji, znači, sve što rade u Nišu ili u Beogradu na klinikama rade i ovde. Sve operacije možemo da uradimo, sve analize možemo da uradimo, radimo ujutro 9, uveče do 7. U toku letnih meseci radit će samo zbog godišnjih odmora, radit će jedna smena od 9 do pola 4. Od septembra počinjemo ponovo da radimo preko ceo dan. Direktore, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Nadamo se da će sve biti u redu u narednom periodu i da ćete pomoći kako samim životinjama, tako i upravo njihovim gazdama, da se tako izrazim. Da, hvala i vama. Trudit ćemo se jer mi od njih živimo, tako da moramo da, bez obzira što volimo životinje, a i živimo od tih životinja, dajemo sve od sebe da budu naši i kućni ljubimci i domaće životinje zadovoljni i sretnije kao i same gazde. Hvala vam najlepše, direktore. Marija, evo, čuli ste koje su to glavne aktivnosti u veterinarskoj klinici, gde će sve ekipe ići narednih dana i koje su to aktivnosti što se tiče malih životinja. Nadamo se da su se i naši gledaoci informisali.